Ćao ljudi! Ćao, dobrodošli u naš novi video. Ovaj video će biti malo drugačiji. Danas ću vam pričati o trudnoći i putovanju. Sad će biti usputan, dakle on će da možda čite pitanja koje ste nam postavili na Instagramu, a možda će da se uključi da da neko svoje mišljenje. Ja ću biti fikus. Ja ću biti fikus i bit ću uglavnom iza snimaću Maje. Da, ideja je da ja odgovorim na neka pitanja koja često postavljate, a i da ta pitanja koja ste nam inače ranije postavljali u proteklih par mjeseci provučem kroz ovaj jedan video, pošto ja neću snimati prvi trimestar, drugi trimestar, treći trimestar i sve, nego ćemo ovu temu obraditi na kako to i dolikuje, a to je kroz putovanje. Pa, počni. I ono što ste me najviše pitali, to je šta je sa mučninom u prva tri mjeseca. Dakle, ja prva tri mjeseca bukvalno nisam ni znala da sam trudna. Jedino što sam osjetila, to je na baviju. Kada smo bili, to ste svi videli da sam kljoknula, i to su bile jedine dve nedelje plus još nedelju dana tamo vamo, kad je meni bilo ono kao da nisam ono imala snage, ali to je vjerovatno zato što mi je palo grudi. Da sam generalno, da sam jela više crvenog mesa, manje ribe, vjerovatno mi ni tamo ne bi bilo ništa. Tako da ja, što se toga tiče, nisam imala uopšte problema. Šta da vam kažem, ako imate tih problema, ne znam kako možete da podnesete trudnoću i putovanje, ali ja sam imala tu sreću da apsolutno ništa od toga nisam imala ni u jednom trenutku. Šta je prvo što treba se uraditi pre putovanja? To je pitanje. Prvo što treba da se uradi pre putovanja, to je da razmislite sa sobom da li možete da krenete na put. Mislim, vi najbolje poznajete svoj organizam, i ako niste sigurni da možete da izdržite neko putovanje, onda vam je bolje da ne krećete. Druga stvar je normalno, odete kod doktora, vašeg ginekologa, i pitate kad vam odradi pregled i sve ostalo, da li ja mogu da idem tu i tu, da li je to okej, da li je to prikladno, da li nije. I one će vam reći u svakom trenutku da li je nešto u redu, da li nešto nije. Nama su rekli, na primjer, da Kuba možda i nije dobra ideja, zato što smo imali nekih, poznacima navoda, komplikacija. Tako da, na primjer, mi smo Kubu preskočili, ali zato sada idemo u Jordan, našli smo zamenu, nešto što je kraće. U principu, Kuba bi trajala 15 dana, a ja bi trebalo na svake dve nedelje da idem na kontrolu, pošto sam sad već u sedmom mesecu, što znači da Kuba generalno ne dolazi u obzir, zato što bi meni trebalo 3 dana pre Kube, 3 dana posle Kube da se odmorim, i to bi bilo sve ukupno nekih 3-4 nedelje bez doktora i uopšte konsultacija sa lekarom, tako da to definitivno ne bi bila dobra ideja. E, sa druge strane, onda lepo uzmete, sednete i pogledate kakve su bolnice tamo gde hoćete da idete. Ne kažem da će vam trebati bolnica, ali morate da znate gde se ta bolnica nalazi, da li je ona okej što se tiče standarda koje vi očekujete da ima jedan bolnički kompleks, jel te, ili ordinacija, nešto god, i onda možete da se uputite tamo, gde ja znam mnogi trudnice koje su išli i na Tajland, na Sešele i na razna mesta, pa im apsolutno ništa nije bilo, niti su normalno prišle bolnicama i slično, tako da generalno prva stvar je da je prispitate sebe, druga stvar je da lepo uzmete potvrdu od doktora da vi možete da putujete i usmenu i napismenu, i nakon toga možete da idete gde god hoćete. Ok, može dalje pitanje? Imao bih jedno pitanje iz publike, ako može. Do koje nedelje sme da se putuje, recimo sa Turkish Airlinesom, bez potvrde? Upravo smo to pitali na šalteru i rečeno nam je do 32. nedelje možete da putujete bez ikakve potvrde, ali ono što je super, i ako uđete u 32. nedelju i vi dođete na aerodrom, ono vam kaže, he, vi ste u 32. nedelji, ne možete da putujete, nemate potvrdu, i kažete, ja znam da na aerodromu postoji ambulanta gde mogu da mi izdaju potvrdu da ja mogu da putujem. Dakle, baš na aerodromu možete da dođete da izvadite tu potvrdu ako niste stigli da uzmete potvrdu od vašeg lekara. Ja, pa to je sjajno. Fantastično. Fantastično. Još jedna stvar, to ne zavisi, znači, apsolutno zavisi od aviokompanije. Dakle, morate da pitate aviokompaniju sa kojom letite. I ako je u pitanju Turkish, onda je 32. nedelja. Ako je neka druga aviokompanija u pitanju, onda morate da pitate do koje nedelje možete da letite bez potvrde i da li vam treba potvrda. Ja vidi Turkish. Uopšte nisam provala, ti pokazuješ na to, gledam šta pokazuje Turkish. Okej. Imao bih ja još jedno pitanje, ako može. Ajde. U stvari nije pitanje, više konstatacija.
svi dokumenti moraju da se ponesu, što sveže analize, ali tako, i najbitnija krvna grupa. Yes. Kako sam bio đaka? Ti si super đak, ja sve zaboravim. To je, na primjer, mana što apsolutno mi se dešava da imam rupe i da jednostavno zaboravim pola stvari. Eto, to je jedina onako... Nuspojava. Da, nus, i ono, jedino po čemu može se provali da ste u stvari trudna. Dobri stomak, pojela sam nekolu venicu. Pa dobro, sad se vidim, ali dobro. Ok, može dalje pitanje. Da li te umara kada morate duže vreme hodati? Tebe, znači, od kad si trudna? Pa mene ne umara, ali su mi rekli svi da moram da usporim. Znači, ja sam terala saj kada ono, šetamo mnogo više nego što bi možda trebalo, ali meni to prije. Tako da, mene apsolutno ni u jednom trenutku nije umara. Da li se išta promenilo od kad si trudna? U, ovo je sjajno pitanje. Da, zato što svi govore uspori. Generalno se jesmo promijenili baš. Yes. Promijenili smo se po tome što više razmišljamo i o bebi. Mislim, kao nije sad samo nas dvoje, nego razmišljamo i to o toj prikolici koju ti, jel te, nosiš, pa kao da će sve biti okej. Okay. Yes, to se promijenilo. Se, ti ćeš posle da je nosiš. Da, da. Pazi, pitanje, kako ste se osjećali prva tri meseca? Ja odlično. Pa ja sam bio ljut, zato što je Maja bila non-stop šlogirana, nismo znali zašto. Da, ja sam počela sam da zaboravljam dosta i onda je on se stalno ljutio, šta opet nisi imao nas, sjećaš, bla, bla, ali na Baliju je kulminiralo. Ovo pitanje je malo promašena tema, ali jel ste planirali trudnoću i kako ste saznali? Pa nema veze sa ovim, sada temom, ali ukratko. Ukratko planirali smo, naravno, nismo hteli da nam se desi neplanirano, mislim, ja imam 30. Da. A saznali smo kad smo se vratili sa babom. Da, idemo sada više u temu. Šta si pila od vitamina u trudnoći, taman da nastaviš, šta treba da se ponese od lekova? Tačno, od lekova nosite to što vam je prepisao ginekolog, znači ne mogu ja da vam kažem, morate ponesti te i te lekove. Ja sam generalno sad na ovaj put ponela Bulardi, zato što, za ne daj Bože, ako vam imali neke stomačnih problema, zato što znam da Bulardi može da se pije i tokom trudnoće, to mi je naravno ginekolog rekao. A što se tiče vitamina, ja sam pila C, vitamin E, gvožđe i folnu kiselinu. Ovo smo mi. O nas ovo. Da, imamo još pitanja. Žao mi, čekat će nas. A u početku sam pila onaj... No, da. U jesna, da. Okej. Kako možeš da izdržiš da putuješ? Mučina, povraćanje, malaksalost, glavobolja, promjena, bla, bla. Ja glavobolje inače nemam, nikad. I mislim da mi je za ovih 7 mjeseci bola glava samo jedna. Mučinu nisam imala, umor, ništa posebno. Generalno manje više gvožđe. Kad mi je gvožđe dobro, ja nisam umorna. I što se glavobolje tiče, imala sam je samo jednu. I to se sjećam da sam koristila onaj cimet sa Šrilanke. Znači, to je trajalo 2 dana. Konstantno me je bolalo, tad ništa. Ok, postoji li strah od zdravstvenog problema za koji nećete imati adekvatnu brigu na putovanju? Pa to bi mogo ti da odgovoriš pre ovo. Ok, nemamo neku brigu zato što smo se dobro raspitali. Proverili smo bolnice, imaju u Jordanu jako dobre bolnice. Postoje privatne bolnice, postoje državne. U bolnicama možemo da koristimo našu karticu osiguranja. Mi imamo godišnju polisu osiguranja koju uključuje ne daj Bože prevremeni porođaj na destinaciji i sve troškove koje, jel te to, koje bismo mogli eventualno da imamo. Tako da, što se toga tiče, smo sve mere opreza preduzeli, pa ćemo vidjeti. Ne bi trebalo da bude nikakvih problema. Uradili smo sve što je do nas. Imamo... Ali generalno vi kad idete na neko putovanje preventivno može da vam se desi slučajno da vam zaboli zubi. Uvek može, da. Nešto uvek može da se desi. Da, ali nije... svakako preporuka bi bila da, bez obzira da li ste trudnice ili ne, da ako imate neke tegobe, ponesete najsvežije rezultate koje imate, ako je to krvna slika, bilo šta, sve to lepo spakujte i ponesete sa sobom. Mislim, to su stvarno papiri, ne verujem da vam to zauzima puno mesta, ili bar slikajte, to je, evo, to vam ne zauzima apsolutno ništa mesta. Znači, Maja radila ultrazvuk malo pre i sa tim nalazom, znači, mi idemo na put, tako da imamo najsvežije sve i to, znači, uradili smo sve što... Je do nas. Je do nas, da. I naravno tamo nećemo sad se preforsiramo da idemo ono od jutra do sutra da trčimo tamo vamo, nego jednostavno putovanje mora da budu lakše i prilagođena stanju. Da. I sve ćemo polako. Evo, još jedna proverena informacija iz prve ruke.
ruke i možete donesete vašu flašicu sa vodom, dakle pun vode, samo kažete ste trudnica, oni će skenirati i to vam je to, dakle ne smete da ostavite bez vode i niko ne smete da vas ostavite bez vode, nigde. Kada je pojas u pitanju, naravno nećete da mučite bebu ovako, nego nego ćete sebe da povredite. Nego ćete lepo ovaj da zakopčate ovdje dole i to vam je to. Dakle, skroz ispod stomaka i ovdje. Ready to go? Tu mi je to. Letimo na visini od 10.000 metara. Ako će vaša beba biti putnik, sada ćete osjećati njenu pojačanu aktivnost. Se vrta? Non stop, pa da je to, ali... pa vam malo smetaju mirise, sasvim je ok da jedete nešto što vam je skroz poznato i što ima ukus približno onome što, na što ste navikli. Ja trenutno stvarno ne bih volio sad eksperimentišem sa njihovim jelim za značenje. Ćeš da ispričaš situaciju Marija Tilija? Ok, ja ću. Videla ova što radi ovde da je Maja trudna i kaže kao, koji mesec? I Maja kaže, još dva. A ona je razumela da je Maja u drugom mesecu. Ona kao, aaa, ja kažem, 2 months left. Znači, umalo je, oči nisu ispali. Uvijek isti problem, Marija. Ok, ajde pređemo do uručak, šta lepo jedeš? Ništa, sad ću se žaliti. Gledam na Instagramu kako ljude propuštaju u redu. Mene niko nikad nije propustio. Zato što i ne znam cijelo. Nigde. I ljudi pitaju ženama u autobusu. Dobro, ja sam nisam vozila autobus, ali bar i neko u nekom redu mogu da me probu. Bar da osješ kako je to. I opet si poizgledam umorno i debelo. Ok, kao što vidite, ja sam uzela tretman lica. Ovo je sa maskom za lice, normalno koje je iz mrtvog mora, dakle ovo je blato iz mrtvog mora, tako da vidimo kako će lice postane i bude, pošto je prevog bilo očajno. Yeah. Što se kupanja tiče, možete da se kupate u mrtvom moru kao što ste vidjeli. Skroz je ok temperatura vode, znači to je negdje 27, 28, 29, 30, ali nije toliko toplo. Znači non stop dolazi hladno, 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 tako da opušteno možete da se kupati. E sad, što se tiče bazena, to sve zavisi od toga da li ste zdravi, da li ste skloni infekcijama i sl. Ako ste skloni infekcijama, onda bolje nije. Ako niste, onda verovatno nećete imati nikakvih problema, ali s obzirom da je trudnoća skroz drugo stanje, tako da stvarno treba biti oprezan i treba naravno paziti koje bazene ćete ulaziti, a koje ćete izbjegavati. Generalno ja izbjegavam bazene koje imaju preteklu vodu, kupala sam se u nekim koji su koji imaju hladnu vodu, tipa 24-25 stepeni, to je neki maksimum. Što se konkretno ovog putovanja tiče, nisam ušla ni u jedan bazen, zato što sad je već sedmi mesec, još malo polazim u osmi i ne bih sada da se igram sa tim, a da generalno ovdje je stvarno sve čisto. Što se tiče masaža i svega ostalog, naravno to treba izbjegavati, jedino možete ići na prenatalne masaže. Ako možete sebi to da organizujete tokom puta, još bolje, znači postoje hoteli i spa centri gde vi imate te masaže, ali oni verovatno moraju da se bukiraju malo ranije da bi oni dobili osobu koja može da vam to odradi, znači to generalno ne rade svi masaže. Temperatura mora je 22 stepena, ljudi se kupaju, meni voda hladna,
Sale se slaže, s obzirom smo mi došli sa Mrtvog mora gde je temperatura bila skoro 30, ovo je jezivo hladno. Što se tiče ovog penjanja, ja sam se bojala u principu da li ću moći ili neću moći da se popnem, ali generalno bilo bi mi žao da nisam probala jer je poprilično laka staza. E sad, do gore naravno nećemo ići tih 700 stepenika, normalno. Da, valjda sam se. Upravo je Sale krenuo da montira ovaj video i shvatili smo da nemamo kraj. Dakle, da bismo rezimirali sve ovo, potrebno je da su nam na umu tri stvari. Dakle, putovanje u trudnoći je sasvim ok ako se vi osjećate dobro. Dakle, ako vaš instinkt govori da će sve biti u redu, da jednostavno nemate čega da se bojite, čega da se plašite, ako vam ginekolog kaže da možete da putujete, onda naravno treba da putujete. Međutim, sa druge strane, ukoliko vama putovanja predstavljaju stres i inače, iako vi morate baš sve da držite pod konac, iako morate da imate sve izorganizovano i ne možete da se nosite sa tim nekim rizicima, po znacima navoda, koje svako putovanje nosi, dakle, ako vam otkažu let, ako zakasnite, ne ide i slično, onda jednostavno je mnogo bolje da zaboravite na putovanje tokom trudnoće, jer stres stvarno nije nešto što može da prija bebi. Naprimjer, meni su se rezultati dosta popravili sada kad smo se vratili iz Jordana, zato što ja sam nekako kad god smo na putu u nekom zen stanju, meni sve odgovara, uopšte mi nije bitno šta će tamo da se posebno izdešava. Tako da sve zavisi od vas. Sa druge strane, uvijek preporučuju putovanja u drugom trimestru, dakle četvrti, peti i šesti mesec, tu ne dajde i sedmi, ali ne baš sedmi, zato što polako kada ste u tom trećem trimestru već telo počinje da se priprema za porođaj i sve ostalo i onda mogu da vam se vrate neke muke koje ste imali na početku trudnoće i zato zbog tih muka se ni ne preporučuje ovaj putovanje na početku. Kao što ste vidjeli što se tiče skenera i svega ostalog, možete jednostavno da kažete da ne želite da prođete tu, da oni će vas pretresti na drugi način. Sve zavisi od toga kako se vi osjećate, da li ćete izabrati avion, autobus, auto, voz ili brod. Opet se zavisi od toga gdje se vi najprirodnije osjećate. Dakle, možda vi volite da putujete automobilom i sasvim je ok da odete na road trip do, ne znam, po Evropi gdje su svuda autoputevi i slično. S druge strane, ako se osjećate komforno u avionu, naravno da treba da sednete u avion i da odete bilo gdje. Ako se plašite, ne treba. I u principu sve se svodi na to da slušate vašeg doktora, da ponesete lekove koje inače pijete ili vitamine ili što god, da se pridržavate te terapije. Naravno, potrebne su vam konstantno neke grickalice ili voće, morate to da imate u torbi, morate da imate sa sobom vodu i da se ponašate prirodno i da slušate svoje telo i da jednostavno ne dozvolite ni u jednom sekundu da prelazite te granice koje vaše telo je već odredilo. Dakle, vi nekad možete da pređete 10.000 koraka dnevno, nekad jednostavno nećete moći ni 3.000 koraka, ali to je u redu. Jednostavno, jedan dan odmorite, drugi dan se šetite i gledajte da napravite neki taj balans, što bi se reklo. Hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam je bio koristan. Obavezno ga podelite sa trudnicama, podelite ga i sa tatama koje žele da povedu svoje trudnice na neko možda putovanje iznenađenja, što da ne. I vidimo se u nekom sljedećem videu, tačnije već sutra. Ćao!